Petrinje. Nema. Sila. Stani. Ajmo. Ajmo. Up. Up. Ajmo. Ide Bora. Tak. Reno, daj pitaj Vladu još što ćemo gostima pa Vlada, čuo se. Može. Može. Idemo dečki, na horu gledam. Stani. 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 Ti kakve sa stijene ideš? Ajmo. Može. Sada mi pređi preko. Ne, tišina. Još. Podigni dugo njevičku. Kuci gore. Kuci kolostom. Dobar, ne, gotovo.